Nije sve u životu lova, to je ono što tvoj seljački mozak ne može da razume. Nije. Što ti pričaš o milionima, ja ću vam dam pare. Momke boli za 2 soma, oni hoće trenera, hoće čoveka koji će se žrtvuje za njih. Neko ja ću da vam dam 2 soma, ja sam taj. Ti si taj. Aj bre, molim. Koliko je sad rezultat? 1-1, da? U mečevima. 1-1. A ne, mi imamo prekid. 1-1. Mi imamo prekid, ti nemaš prekida. A što je 1-1? Što je 1-1? Šuti. Što? Sam ja mogao Veljka da pustim da radi svidak po meč. Šuti. Nisam teo, Šuti. jer smo se dogovorili kako si izgubio prvi meč, počeo da praviš promene plana. Počeo da praviš promene plana, zato što bi sad bilo i 3-2, i 3-1, i do ovog četvrtfinalu je bio. Šta? 2-1. Šta? 2-1. I šta će sutra se desi? Šta će se Šta? desiti sutra? Pa šta će se desiti? Pa šta, sad pravimo se ludi, šta će se šta desiti? posle sutra? Pa reci šta si rekao za svog borca. Šta će se u petak Šta desiti? si rekao za svog borca? Reci šta si rekao. Evo praviš, brate, ovde sad neke scene, samo si se upalio, odjedno su kamere se podigle. Ej, vidjet ćeš ovo A vidjet ćeš. vidjet ćeš ovo Za tebe sam vidi elokventan i inteligentan. Znači, ne možemo da pričamo, ja i ti nismo istim talaštim dužinama uopšte.